Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu uhapsili su M.N. iz Aleksinca zbog sumnje da je izvršio krivično delovne neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u džepu jaknio sumnjičenog, koji radi kao šanker u jednom lokalu u Aleksincu, pronašla četiri paketića sa oko pet grama marihuane i deset tableta MDMA. Sumnja se da je prethodno 29-godišnjoj devojci iz Aleksinca prodao paketić sa 0,75 grama marihuane. Prilikom pretresa njegove kuće policija je pronašla više paketa sa tabletama MDMA i marihuane. Sumnja se da je pronađena droga bila namenjena daljoj prodaji. Po nalogu tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on je u krivičnu prijavu sproveden višem javnom tužilaštvu u Nišu. Protiv 29-godišnje devojke podneta je krivična prijava u redovnom postupku višem javnom tužilaštvu u Nišu zbog sumnje da je učinila krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga.